Od polovine 18. do 30. godina prošlog veka Zidan je jedinstveni kameni grad u kome se oduvek proizvodilo i čuvalo vino. To su bili najsavremeniji podrumovi u svetu u to vreme. Jedan čabar, to je zapremina 50 litara, koštao je jedan Napoleon. Ovu krušku je zasadio dedin deda i rekao je dedi da je nikad ne seče, to je meni isto i deda rekao. A prvi put smo rakiju od nje ispekli 2013. godine. Sorta začinak je relativno zaboravljena sorta, do sada nije ni jedan vinograd u Srbiji u rodu, što znači da se ne prave vino od čistog začinka i ovo je jedino vino za koje ja znam da u sebi sadrži deklarisano sigurno sortu začinak.